Jovanović je Takumović je nervozno šetkao i pušio cigaretu. Lider LDP Čedomir Jovanović večeras nešto pre 22 sata demolirao je lokal brze hrane Ponču u Novom Beogradu, saznaju mediji. Jovanović je iz revolta prvo šutirao običan automobil, a kada je došla policija, kako se saznaje, on nije želeo da se smiri, već je počeo da šutira i policijski automobil, tvrdeći da su sve izazivali i navijači Crvene zvezde koji su ga napali. Jovanović je tokom uviđaja nervozno šetko i pušio cigaretu. Posle razgovora sa policajcima, Jovanović je seo u patrolni policijski džip kojim je prebačen u policijsku stanicu Novi Beograd.